Pozdrav youtuberi, danas ćemo igrati Minecraft, preživljavanje i fora je da ne znam, da krenemo da ubijemo ovu ovčicu. Meni je led, šta je ovo? I vama bre. Šta je ovo, devuna? Ovco je vuna. Treba nam 3 vune da napravimo krevet, ljudi bre. Je crna ovca, to ne ćemo da diramo, crna ovca donosi bre nesreću. Imamo 2 vune, ćemo još. Gdje su ti ovca? Hajde ovca, ajde. Crna, ajmo i nju, možda može i od mešane vune da se napravi crna neki krevet. Pa da nije crno beli. Gdje ćeš pod led bre? Evo ga, uzeli smo. Ali za svaki slučaj ćemo nađemo, mi probamo još jednu ovčicu nađemo. A ne veze, pa da krenemo mi malo drva da iskopamo, pošto nas treba noć da preživimo. Ajde bre, kopaj to. Probat ćemo da napravimo neku kućicu od drva, uglavnom. Od prerađenih drva. Onih druge boje. Znači on trebati možda 10-ak, 15 ovih. Napravimo mi sekiru. Čekaj bre. Napravimo crafting table. I sekiricu bre da malo brže idem. Čekaj, a nemam drva. Stani, ovdje ćemo to postavimo. Pravimo štapići. Evo mi sekira. To nam i treba. Sad ćemo brže to da sve kopamo. Nije neka ova sekirica, ali može da posluži. Posle budemo uzeli onu kamenu sekiru, znači da bude nešto. Tako je. Ajde bre, iskopaj to drvo. Tako je. Može i ovo. Koliko imamo? 13. Skupimo do 20 pa bit će dovoljno za kuću. Sad nađemo nešto bre, neku. Nešto će nam trebati. Dovoljno, taman. Znači 20 smo i rekli. Znači imamo jedan stek i još 16, dosta, dovoljno. Sad imamo gdje ćemo napravimo kućicu. Da li ovdje, a? No nije loš. Samo uništimo ovaj led, ovaj sneg. A neka. Neće to neka velika kuća bude. Samo onako to je privremena neka. Kako da kažem. Malo da je proširimo, da ne bude baš ono neka ono kuća sa planine. Ovo jeste sa planine, ali da bude nam lepa kućica. Pa šta, iako je prva. I ja se nadam da nam neće trebati više drva. Što me mrzi da idem po drva. Ne, tamo je još jedna ovčica, čekaj samo da roknem u nju. Da me ne pobegne. Dođi ovco, gdje ćeš? Idemo, tako. Imamo i 3 vunice, lepo. Šta je ovo? Ima ovčica, znači koliko hoće. Tako je to, dobro. I ovdje ćemo ostavimo vrata da nam bude neka. Tu nastavimo. Tako, to. Nešto nema drva. Treba će nam sigurno izgleda još drva. Ako smo ih imali baš dosta. Evo drvo. Drvo nam smeta sada.
Da li je ovo dovoljno? Ne. Još jedna kockica mislim. Ja, treba će nam još drvo. Evo ga drvo. Šta će možda, ne znam, nije možda 20 još. Iskopamo to, preživimo prvu noć i mi smo dobri. Živamo drvo. Ajde, iskopaj se. Dobro. 12, ja ne znam da li će biti dovoljno, ali probam. Gdje su nam sad vrata? Aha. Nije neka kuća, bog zna šta. A možda posluši. Možemo i odavde. Možemo i odavde, bre. Šta se penjamo gore bez veze. Ja, kako ćemo sada? Krenemo s ove strane. Ete ga, bre. Ajde, zruništi se. Koka neka nam se čuje. Sekirica nam je pri kraju, moramo napravimo krambu, da uzmemo malo kamena, neki čest i to, da imamo gdje da ostavimo stvari i vrata naravno. Da li će biti dovoljno? I da će nam faliti nešto. Ili možda neće. Vidi, tačno imamo. Znači, kao da smo znali da će nam trebati ovoliko. Ali treba će nam još malo za vrata, još malo sam. I za krampić. Znači 5 će biti dovoljno, evo 4, valjda dovoljno. I ugalj će vam trebati, pošto je ovdje mrkli. Znači mrkli i vrata napravimo. Stavimo bre vrata ko ljudi. Bude lepa tu već kućica. Aha, šta smo htjeli još? Kramp. Kako smo kramp zaboravili? Kramp... Evo ga. Kramp. I najdemo malo. Treba nam malo, samo kamena nam treba. To nam je najbitnije sada. Taj kamen. Ima li ga ovdje nekako? Kamen. Ne treba mnogo kamena. Samo napravimo sekiru kamenu i šta još treba. Idi bre kamenčina je najde. Što mrzim ovaj pesak i šljunak kad počnu padaju onako. Vidi. I možeš poslije se izvadiš nikako. A nemam uglja, bilo bi baš super kad bi našli ovdje negdje uglja. Kako sad da izađemo mi onda? Iskupamo još 2 da imamo 20 da bude okruglo. Stepeničice. Tu da mogu da se naprave. Samo da vidim ja šta imamo ovdje mi. Aha, evo ga kamen, znači imamo i drvo, super. Vidite ovo, šta je ovo? To nisam znao. Znači sad ćemo napravimo šta nam sve treba, bre ljudi. Treba nam sekirica. To nam treba. I treba nam naravno krampić. Možemo i mač da napravimo za slučaj da se zombi na neki napadne. Evo ga kramp. I napravit ćemo mač.
budemo sigurni, bre. Kameni mač je super. Baš je super. I to je to, znači treba nam još samo malo, da napravimo polako sve smrkava, pa da bežimo mi u kuću, da odspavamo mi za svaki slučaj, jer nemamo drva, ljudi, treba nam još malo, samo drva, dok se ne smrkne, ovo još malo da se probamo i da kibamo u kuću samo. Znači to je dobro što smo ovu prvu noć preživjeli, i evo, to je to, ajmo kibamo bre u kuću, da nas ne navata nešto ovdje. Da napravimo bed, da ne čekamo noć bez veze. Znači sada ide li ovako i ovako, ne obrnuto je. Evo ovako. Ne ode vuna, šta radim ja? Onda je ovako. Čekajte bre ljudi. Evo ga bed, to je to. Ajmo mi da spavamo, bre. Da nas ne navataju zombiji. Da nas ne navataju, bre, oni. Nakon nam, bre, ne mogu ništa. Danas, šta ćemo danas da radimo? Evo, ovčica, ova kokoška, da uzmemo meso od nje. Šta mi je dala, one pilete, pa tako je ga jedan. Dođi vam. I upada u vodu zbog tebe. Izgoreo si, tako ti treba. Ubijamo mi ovčice. Danas ćemo napravimo neku bašticu, samo nam treba seme neko. Znači moramo ovu travu da uništavamo. Što ja bre to sa ovim radim? Uzmemo pero, bre. Evo ga. Ček, imamo li nešto? Imamo jedno samo seme. Treba nam možda 10-ak. Nemamo kofu i vodu. Nadam ćemo skupimo seme. To i malo da uredimo. Gdje ćemo da napravimo i to je to. Za ovu epizodu će to biti to. Samo ne imam dva imamo tek. Dva ljudi, tek dva. Možemo tamo da pređemo, možda i tamo ima više. Ili vamo. Ne, ajmo tamo. Smo već rekli da idemo tamo, da ne lažemo ljudi. Šta je ovo, neko drvo? Šta nam je ovo izraslo oko kuće, ne? Ne, jaje, ljudi, našli smo jaje. Evo ga, još jedno seme. Super, imamo već 4 semena, znači još 6 i bit će dosta. Gdje si bre seme, dođi vamo. Ne, crna ovca, opet crna ovca, šta će crna ovca ovdje? Gdje ćeš ti dođi vam? Tako govno jedno. Umri, bre. I još jedno jaje, što nosi ove kolike jaje. Svako jaje što kolika daje. Kolika ima uda, bre, koliko hoćeš. Samo da vidim. Joj, evo ga ovaj. Joj, da nas ne ubije, ljudi. Da kibamo mi, bre, da nas ne ubije. Joj, nemamo hrane, ljudi. Ne možemo da kibnemo. Ali moramo da se sakrijemo u kuću našu. Da nas juri, ne juri nas. I da se najedemo malo. Da se najedemo malo. Jao, vidi ovo. Nemamo drugo šta da jedemo, ljudi. Bacili smo ovce. Ne, šta je ovo? Ne rodili da se malo pila iz jajeta. I to je bilo to, ljudi, za ovu epizodu. Biće sigurno druge epizode i to je to. Doviđenja.